Počinjemo misterioznu priču u kojoj nije važno koliko imate godina ako želite da saznate ko je vaš biološki otac. Dragoslav Topalov je potencijalni otac Valentine Petrović. Zajedničkom odlukom pozvali su ekipu emisije DNK da bi otkrili istinu. Ja se sećam da je moja majka dolazila kod mene kad smo se upoznali, onda je onako jako lepa žena, elegantna i šarmantna. I onda ona stoji pred ogledalom šminka, sve neko malo stojim pa i gledam onako sva sresna. Kažem, jao, pa baš je lepa, baš je onako fina, eto tako, mama, to je divna reč, to je divna stvar. Ali, nažalost, nije baš bilo tako, njena osjećanja su bila drugačija, iz kog razloga ja stvarno ne znam. Njen potencijalni otac imao je takođe težak život. Gubitak porodice jedne, pa gubitak druge porodice, pa gubitak sina. Da nije ljubavi, Božje ljubavi u mom srcu, ja mislim da ne bi izdržao. Nisu imali puno informacija jedan o drugome, a naročito od Marije, Valentinine majke, a Dragoslavove tadašnje devojke. A ona meni na samrti nije rekla ništa. Zato što me je celog života odbijala. Nije htela komunikaciju sa mnom. Nije želela da joj budem ćerka. Smetalo je moje prisustvo. I stvarno sam se celog života pitala zbog čega tako. Ni na samoj samrti nije htela da mi kaže ko mi je otac. Da li ona prosto nije znala ili nije mogla da mi kaže, ja to stvarno ne znam. Sve je bila jedna velika misterija. Ovaj čovjek je bio sa Valentininom majkom kratko i jeste mu javljeno da je dobio dete, ali nikada nije saznao da li je to njegova biološka ćerka ili ne. Pa nadam se da će moje potomstvo da ima bolji život. Jer ja ovo što sam preneo i što još uvijek nosim sa sobom, neka ostane na toj liniji. Što kaže narod, neko nečije greh je ispašta. Zapravo, mi nikada nismo sami. Uvijek je neko uz nas, uvijek će neko i biti do kraja našeg života uz nas. Ding dong. Dobar dan. Dobar dan. A mi kod vas? Da, izvolite. Ja sam Nataša. Ja sam Valentina. Pa dobar dan, vanje. Drago mi je vam. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam. Zdravo, kako si? Pa dobro sam, kako ste vi? Dobro, evo, malo smo putovali duže, ali dobro smo. Ja sam čula neku priču da si nas ti zvala. Jesam, ja sam vas zvala. Pa što si nas zvala? Pa, htjeli smo nešto da pogledamo, pa smo se sjetili vas, vaše emisije i želili smo da to proverimo preko vas. Dobro, sad ću ja da se ispričam malo s mamom, pa ću onda s tobom, jel važi? Važi. E, hvala. Hvala. Rasli ste bez oca? Rasla sam bez oca i bez majke. Znači, pri porođaju moja majka je pokušala da me abortira u 6. mesecu, gde nije to uspelo. Onda je nastavila tu trudnoću kod svoje rođene sestre u Beogradu, to jest moje tetke, gde nismo mi u kontaktu uopšte. Rodila je mene u Narodnom frontu i tu me ostavila. Nije me htela. I otišla iz bolnice? Da, nije me htela. Posle nekog vremena, tako sam čula iz priče, naravno ne mogu je da znam jer sam bila mala, dvoumili su se ko će da mu uzme, kako će uzme, da će familija od majke, da će familija od oca. Dragoslav kaže to nije moje dete, kaže to jeste moje dete, pojavljaju se neko drugi, pa neko treći. Ko se sve pojavljaju? Pa ne znam, kao neki momci sa kojima se ono... Ja. Da, tad je bilo sve slobodno. I onda prosto je bilo u nedomici ko će uzeti to dete i onda se postavio da neće ga niko pa ga onda šalju za dom. Međutim, prije nego što sam ja otišla za dom iz bolnice, pojavi se žena, to jest ona je ujna moje rođene majke,
i ujak rođeni koji su živjeli u inostranstvu, oni su živjeli u Nemačkoj. Oni su došli na kao na raspust, imali su, pa su došli i čuli su da je Marija dobila vanbračno dete i moj deda, to je njen rođen ujak, želeo je da me usvoji jer on nije imao dece. I moja baka Vukosava nikada nije imala dece. To je baka koja je ovde? Da, to je baka koja je trenutno ovde. Ona je došla sad u goste. Eto, slučajno se desilo da nas je obišla. Ona živi u okolini Smedreva, tu je jedno blizu, jedno selo gde imam tamo kuću, ostavila mi kuću i imanje. Tako da ona nije imala dece, kaže mi, mene uzela na privremeno usvajanje, jer moja pokojna majka nije htjela da me da na totalno usvajanje, iz kog razloga ja stvarno ne znam. Tako da moj pokojni deda se upokojio se 91. godine, tako smo ja i baka ostale same. Moja majka je negirala. Znači, ja uvijek kada sam je pitala, naravno, kao dete, majku sam upoznala sa 13 godina. Ona je došla u selo jer, naravno, to su njeni, iz te kuće su njeni koreni, to je njena majka. Jer njen ujak je usvojio mene. I kada se ona prvi put pojavila, ja sam imala 13 godina i hladno sam to onako podnela. Ja znam koja je moja majka Vukosava, šta sad, lepa žena, fina, elegantna. Valentina je odrasla sa idejom da su joj deda i baba, majka i otac. Istinu koju je njena biološka majka saznala je mnogo godina kasnije. Ali nije me to nešto posebno doticalo. Međutim, to je negde prodio crv sumnje, zašto, kako, zbog čega, pa ja nisam njihovo dete, pa sad sam ja dete od ove žene, pa šta se tu dešava? Ali ne znam sad poenta čemu sad sve to, mislim, 30 godina te nije bilo, šta sad? Pa eto, kao ja sam, sad sam se malo situirala, ponovo sam se udala, volala bih da ti dođeš kod mene da živiš. Naravno, ja sam rekla ne. Mene je moja Vukosava odnegovala, vaspitala, izučila sve što je imala, sve što je mogla. A kakav je taj osjećaj kad posle 13 godina pa onako sretniš nekog ko ti kaže da ti je majka? Pa pomešala su osjećanja. Pazite, to je vrlo, vrlo, to je igra psihološka. A šta se dalje dešava? Završavam osmi razred i krećem u srednju školu u Smedru. Pobegnem kradom kod pokojne majke i ona negira prisustvo, znači, moje, i kaže ja ne želim da ti bude došao u mom prisustvu, ne želim da mi se uopšte pojavljuješ pred vrata, misli, čemu sve to. I onda ja samo kažem, želim da znam ko mi je otac, ajde, pojavila si se nijotkuda, stvarno nisi mi trebala. Moje djetinjstvo je bilo predivno. Znači, starovci su mi bili predobri. Živjela sam u Nemačkoj, u Srbiji sam imala sve. Sasvim normalno živjela. Znači, poremetila sam mi ceo balans, ceo život. Šta sad? Ja ne očekujem tebe, sad tu ne znam koja buzna, kakvu ljubav. Teško je to. A kako ste se osjećali u tom trenutku kad ste upoznali majku, otkrili da vam ovo nisu roditelji, ljudi koji su o vama brinuli do 13. godine, da oni nisu vaši roditelji, došla majka i sad neće da kaže ko je otac? Pa vrlo čudno, da, tu su mi se osjećanje pomešala mnogo, znači psihički sam dosta pala, da kažem, i u školi, i onda više sam postala nezinteresovana za slikarstvo, ni za rukomet, gde je tu ceo tim se digao na noge i što se tiče škole i svi znaju moju situaciju. Kaže, hajde Valentina, pa nema se takav, pa ti si borac, pa šta ima veze, pa ajde sad, znaš. I tako da sam tu krizu brzo prevazišla. Kriza je bila stvarno velika. Uskoro se pojavilo još jedno saznanje, a to je da je dotični Dragoslav Topalov njen potencijalni otac. Međutim, pominjala su se i neka druga imena. Bile su razne priče, čak ja kad sam živjela u Smederevu i radila sam... I nikada nije rekla ko je on? Ne, nikada. Čak ni moja tetka nije htjela da komentariše, znači njena rođena sestra
nije htjela da komentariše. A zbog čega su to? Pa krili su, prosto ne znam zbog čega, jer ona imala brak iza sebe, ali bila je udovica, njen muž prvi je poginuo na Kosovu kao vojnik, ali je nastradao, ubili su ga. Ali ne vidim razlog zašto bi ćutala, šta se to desilo, kakva je to misterija, znači bez obzira kakva ga daje, dete bi trebalo da zna. Ne bi trebalo da se kriju takve stvari, može se krijeti nešto, ali tako ipak je nešto mnogo krupno. Olakšavajuća okolnost za voditeljku je bila bakina poseta Valentini. To je žena koja je odgajila i koju je Valentina zvala majkom. Bako, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Aj mi se žive zdravo, idem na tebe. Na televiziji? Na televiziji pratim kako su, koji. Neki su ovaki, neki onaki. Pa evo, sa se sviđa. Sad ne možeš vidjeti u kraj, s nekima se dogovoriš i tako. Jel vam se dopada? Pa da ti kažem, ne valja to što se radi tako. Što? Da svako svoje dete ostavlja, da svako se rastura. To ne valja. A što vi to tražite, to je da u... Mene je samo da ono zna ko je otac. A šta ste vi čuli? Šta se priča? Ko može njoj da bude otac? Vi ste nju odgajili. Pa sam je odgajila, sam bila u Nemačku. Ja sam 34. godine, jedna nepismena. Znam da pišem, makro, nešto, ne znam sve. Pa ste naučili Nemački? Ne znam li ništa. Pa ja znala sam dok sam u Nemačku. Kad sam ja više, sad će 25-6 godina. I ne znam tačno kako sam došla iz Nemačke. Ja sam zabrala, znam, dobar dan, dobro jutro, dobar večer, to je ono što hitno. Da, guten tag. Da, to sam znala tamo. A ovako, i ono što si znao, ti si zabrala. Ja sam 34. stara. A je li vam ona bila dobra čerka? Ona mene zlatnija i dan ide za nju. Eto, ja sam u selu u Gavčar, sam došla ovde. Ali ja sam čuvala to njega. Ne mogu da istražim. Pa što ste se sad rasplakali? Žao mi je. Bog mi nije dao decu u nju. To je moje čoveka, sestre, deca. To mi je od Zavičina uruče. A što je ona ostavila nju i to sve? Što je to tako bilo? Otkud ja znam, ona je bila bolesna, ona je u Smedru, ja sam bila u Nemačku. Ima još jednu tetku, ona je čovjek iz Niša, a ona je u Beograd stanuje, tam ima dva sina. To tetka sa tom sestrom, sa njenom majkom, one su, šta su radile, di su bile, kako radile. A jeste čuli neku priču ko bi mogao da bude njen tata, da li je ovaj, da li je onaj, da li jeste tu? Kakva je bila ta žena Marija? Pa ti kažem, ja sam bila u Nemačku. Ali šta ste čuli onako? Ali smo teli da je u svoj, onda bude na Petrović na mojeg, dok mi čovjek bio živ. Da. A pa sad taj drag, kako se ta zove, on, ona nije dala i on poslije samo popisao njegovo ime i prezime. Te se ona sad vodi na njegovo ime i prezime. Na prezime mi se vodi. Valentina, to Pavlo, tako bi još stine. Da. I sad šta drugo da pričam, ja sad, e sad možda pitate, to sam čula, znam, da odete u kafanu Smederevo, tako na stanicu. Na stanici autobuskoj? Autobus, ne, da, autobuskoj. Tu je bio konobar ta to vreme. Kako se zvao? Ne mogu da se setim. Ne mogu se setim nikako. Da. Kako se on zvao, ja ne znam. Znači, to nije ovaj čovek od koga ćemo mi posle da idemo, Dragoslav. Ali kako njegova majka prenela njoj pre, jučer kad razgovarali telefonom, majka njegova kaže da je to njenog sina dete. Čija majka, ne razumio sad? Kako se zove majka? Nije majka, tetka. Tetka, da. Od Dragoslava? Da, od Dragoslava tetka ju prenela, da je njegova majka tela dunju do deti, ona rekla to je njen unuč. I nije davala. Aha, aha. I sad dalje je to njegovo
Ili je tamo taj što je bio konobar, ja to ne znam. A mi hoćemo da ovdje do, sad ovo radimo, da vidimo. A što bi, da znate, što kad ste vi odgajili i lepo s vama živjela i dobro detinjstvo imala i sve bilo, što sad da utvrdite hoćete? Hoću da utvrdi njenog oca, ja ona je kod mene, ja je ne bi dala. Pa zna, oni, da. Ja sam na njoj ruke se, mislim, osvonila, da me ona gleda, da me ona diri. Za nju, kad bi neke dire nešto uradio, ja sam to dete čuvala po Nemačkoj, na Sirvino Lejete. Da. Nju niko ne može uzne. Ali hoću da zna ko joj je otac. Dobro. Eto. Samo da znamo ko joj je otac. Da budete mirni. Da budem mirni. Dobro. Ako je on, neka ona, neka dolazi, nek ide kod njega, otac je otac. Pa da. Dobro, da nek vide oni šta će. Dobro, bako, da, idem ja sad s njom da nastavim da pričam. Da, a ti da u kafanu tamo slobodno raspitaj. Raspitaj ću se ja ko je bio, ako se neko seća, ako nije ako privatizovano Bog, i to. Ako Bog da, sad što uradimo i bide on, ja ću napraviti malo veliki, ona sad. Naša, ja ću sute dubno i konima nje negoci. Da, sad ćemo, dobro, polako sa umiranjem, nemojte, pa ima dobra, vi još da gurate. Stara sam ja, bolesna. Polako, polako, bit će sve to kako treba. Mi ćemo ovdje ne samo da utvrdimo da li on jeste ili nije vaš otac, nego ćemo i da otkrivamo ko vam je otac. Da. Ovo stvarno postaje sve zanimljivije. Zanimljivije. Sad ću da vam uzmem bris. Ja ću vam uzeti bris. Mm-hmm. Ne, ništa, samo spomenu. Aha, ti je bila šala. Da, da. Voditeljka je imala obavezan uzorak za analizu, za sada još uvek samo od jedne strane. Na putu ka Dragoslavu, potencijalnom Valentininom ocu, Nataši su ozvanjale Valentinine reči. Da li ste vi zaista nemojte se? Prosto ja ne tražim nikakvu imovinu, ja ne tražim nikakvu novčanu nadoknadu, jednostavno mir u duši. I spokoj da jednostavno znate da niste sami. Ništa je on rekao. Stvari, on je meni rekao ovako, Valentina, ja stvarno ne znam, meni je žao pokojne Marije, ja sam nju volela, ali ja stvarno ne znam da li sam tvoj otac, to samo Bog zna. To je taj broj ulaza. T-t-t-t-t. Aha. Čujem, otvaraju se vrata, a niko ništa ne govori. Pa sam se malo i uplašila. Dobar dan. Ja vidim, otvaraju se vrata, a niko ništa ne kaže. Kako ste, dobar dan? Dobro, malo. Šta malo? Trema je. Trema? Znači sve u redu. Da, hoćemo ovdje? Izvolite u sobu. Juče kad sam zvala telefonom, rekli ste mi da ste u crkvi. Da. Odlazite često u crkvu. Pa, trudim se. Ja sam prosječan vernik. Znači, verujem. To je osnovno. Imam ljubavi od Isusa u srcu i to mi je najvažnije. Šta vam je još važno u životu? Pa, postoje mnoge stvari koje su svakom čovjeku važne. Počeo od svih vrednosti, jedna od najvećih je porodica. A kako sa vaše strane izgleda ova priča? Iz vašeg ugla? Pa, da vam kažem, mogu da počnem od nekog dela gde sam ja upoznao njenu kako majku. Kako ne, da. Naprimjer. Moja tetka i njena majka zaposlile su se u železaru tu u Smederevu. I išle su zajedno na taj protipožarni kurs. Uh-huh.
Tetka je meni rekla da ima jednu koleginicu s kojom se zaposlila, pa bi ona nju da dovede tu da, kod nje da spava, pošto ona živi u Udovice, tu jedno selo blizu, pa da ne putuje tamo, pošto svaki dan treba da ide, ranije nije bilo tako prevoza, i da idu na ta predavanja 10 dana. A ja sam živio pa kod tetke gore, ovde mi je živjela majka. I tako ona je došla, upoznali smo se. Bila je neka priča tako, ona je bila udata, kao i što se događa kod nas, pogotovo na selu. Udaju se mlade žene, onda muževi odu u vojsku. Onda je njoj muž poginuo u vojsku. I ona je ostala i dalje da živi tamo kod tih ljudi. I tako malo smo se zbližili, emotivno vezali na neki način, malo ja sam bio momak, ona je bila udovica. I dok je bila tu 10 dana, mi smo se družili. Posle toga ona je išla svojim putem na posao. Viđali smo se još ponekad, ali retko više. Onda se desila situacija, ja mislim da te iste godine sam se ja, mislim da sam, to je ta godina bila da sam se ja oženio sa drugom ženom i počeo sam neki život tamo. E sad, kad je prošlo par meseci, mene tetka obavestila da dođem da razgovaramo, ja došao i ona kaže da je ova, zvala se Marija. Kaže, Marija je rekla da je u drugom stanju i kako ćemo to da rešimo. Ja sad kažem, znaš šta, ja sam se oženio, ti vidi tamo. I ona je predložila, ili sam i ja predložio, ne znam ni ja. Reku, ti vidi, pa je onda odvedi kod ginekologa, pa vidite to da rešite. Marija je vama bila samo letnja avantura? Pa dobro, ne znam, avantura, nego možda bude neka sudbina, tako je počelo. Nisam ja sklon avanturama. Uh-huh. Tako da ne mogu to da nazovem avanturom, nego jedna epizoda u životu. I oni su otišli kod ginekologa u bolnicu, normalno, sve to. I ginekolog je rekao da je to kasno, da je to, kako se kaže, prošlo taj rok kad može da se interveniše, da je zastarjala ta trudnoća i ne može da se očisti. I onda sam ja rekao, pa dobro, mislim, bez obzira na sve, a s obzirom da sam ja bio neki učesnik u celoj priči, rekao, ja sam i dalje u toj situaciji da hoću da pomognem i... Znači, već u tom trenutku počinjete da sumnjate? Pa ne sumnjam ja ništa, ja definitivno nikad ništa nisam sumnjao, kod mene je bilo samo ta vremenska distanca u pitanju. Znači, ja je nisam poznao toliko dugo da ta trudnoća bude toliko stara, ali nisam se ja nešto posebno ni brinuo oko toga, ni branio, ni šta ja znam, sve život ide svojim tokom. Ja sam bio ženjen tamo. A jeste se viđali s Marijom? Vi ste otišli kod svoje žene? Ne, ne. Nisam se viđao, ona je otišla svojim putem. Radila je posle, ne znam nije kako, šta, čuo sam da se i ona udala posle. A je li vam javila kad se porodila? Pa nije mi ona javila, ali saznali smo normalno, saznali smo da je dete rođeno. I sad ne mogu da se setim da li je neko mene pozivao socijalno na neki razgovor, mislim da jeste. I da sam ja tu istu priču ispričao i da su oni na neki način
kao odustali, ona nije insistirala nešto posebno da se ide definitivno, kao što to obično bio, ide se na tužbu pa da se to istera na čistac, i tako da je to ostalo, kako bi se reklo, status quo situacija. Ona je rodila to dete, jel, dete se razvijalo i šta ja znam, posle se ona udala, imala neki svoj život, dete odrastalo, ja ne znam, nisam imao predstavu o tom nekom periodu. Onda sam ja otišao da živim u Beograd, sticam okolnosti. Prošle su godine, jedno mi se to dete javljalo sa, eto, sa nekom kao pričom da je razgovarala sa majkom, pa majka je navela da sam ja eventualni otac, pošto za drugo nije imala ideju i neku, ne znam, nija priču. I onda, dete ko dete u pubertetu, ono je želeo normalno nešto da sazna, što ja odobravam i treba tako, jer ja sam dete bez roditelja. Ja sam nju posavetovao da se ne žali mnogo na majku, ona je njen hranitelj, ona je odgovorna za nju i nemoj mnogo ona da kuka na nju, nego da je poštuje, da je to ipak jedini roditelj i život ide dalje. Prvi put sam je video pre godinu dana na Smederevsku jesen. Kako je to bilo? Znači, 2014. godine, kad je došla sa svojom porodicom sa kojom sada živi, došli su u Smederevo na Smederevsku jesen i ona odavde, tu je rođena i živala, je tu u Lugavčini, u Smederevu. I slučajno smo se sreli, a inače, kad je uveden ovaj Facebook i šta ja znam, kad sam se aktivirao, ona je tražila sa ćerkicom da prihvatim prijateljstvo, ja sam prihvatio i onda smo razvijali tu neku temu, šta znam, ja sam jedno me ona posle dužeg vremena i opoznavanja, da kažem postepeno je to išlo i šta znam, ona me je pitala direktno, kaže: Dragoslave, mene i moju ćerku interesuju, da si ti moj otac? Ja kažem: ne znam, sam Bog zna. I drugi odgovor ja nisam mogu ni da imam. U tom trenutku ja sam smatrao da je to najbolji odgovor koji imam. A recite mi, kad ste se upoznali, da, i kad ste se videli uživo, da li vam je nešto proradilo, kažu to se oseti kad je neko nečije dete, ili vam ništa, kao da ste upoznali neko? Kako? Pa, kakav vidite, je osjećaj? Ja sam... Mi smo kontaktirali tako i to, pa nekad se normalno u čoveku postoji, nekad sama ta pomisao, ja sam imao vezu sa njenom majkom i pomisao te priče, da li jeste, to nije istina, da li nije, meni je jako važno da saznam istinu i to bi me vezalo. Ja definitivno kažem, kakva god bude istina, oni su fina porodica, to su dobre osobe, smatram, i ako mi jeste ćerka, bit ću bogatiji za dve osobe više u porodici, znači, blago meni. A ako mi nije ćerka, opet ću ostati u dobrim odnosima sa njima, jer to su dobre, fine osobe i imaju neku nesrećnu prošlost kao i ja i tako dalje, mnoge neke sitnice nas vezuju. Ostaćemo i dalje svakako prijatelji, jer to je potrebno i jednim i drugima. Što više prijatelja imaš, bogatiji se, a pogotovo ako smo rođaci, toliko još bolje. Sad da vam uzmem bris, da bismo to ustanovili, nećemo moći bez ovoga. Pa dobro, to jeste cilj svega ovoga, da ustanovimo. Sve je bilo spremno za proces analize. Ovo je bio jednostavan slučaj za laboratoriju, ali komplikovan za život. Možda je ovo najbolji primer kada je neizvesnost zaista velika.
Moram da vam se zahvalim što ste iz Niša pristali da dođete u Smederevo. Ipak ste nam... Ej, zovu me neki klinci. Ej, pa gde ste? Ćao! Jo, izvinite, ovo su naši kandidati. To je kandidatkinja sa njenom decom. Gde si? Evo. Pa dođi, čoveče. Ovde sam ja blizu. Tu si blizu? Aha. Da. Ovo... Dobar dan, šta ti je s glasom? Koliko pušiš? Ćao. Manje. Manje? Prestao si, a? Kad si počeo? Od 5 godina. Od 5 godina? Da. Zezo se, a? Ja, izvinite, samo ću vas ostaviti tu. Da se... šta ima novo? Ništa. Pa gde je Džemajl? Izašao, otišao do Požarevca. Izašao? Kako vam je... Kupili smo kola i tako radimo. Kupili ste kola? Svaka čast. Kako ste uspeli za ovako kratko vreme? Pa, digla sam ja jednu kratku pomoć za Amela. Napravila sam pomoć za maloga i uzmali smo kola 1700 evra. Pa daj da ja završim tu za moju malu, tu pomoć da uzmem kola. Pa li ima to, bre? Ima. Pa znam, otišao mi sve, akumulator mi slab, ja skidam, nosim kući, ne znam uopšte kako, daj da to završim i ja za kola. Bezazanje, uzeli smo kola, krenuli smo da radimo, dobro je sve. Dobro, beba, to je sad, to je. Ej, ništa, klinci, dobro, vidiš ovom glas pišičan, zeza se. Super. E, znači, pozdravi Džemajla, sve, oči, bebu iz ljubi i da smog ovih ljudi sam došla. Deco, ajde, zdravo. Ajde, mahni tamo svima. Ajde, čao. Čao, deco, čao. Vratite kod mene, ja sam tu u broj 9. Joj, čuti, znaš koliko radimo, nemoj, jedva ćemo stići s ljudima da popričamo. Ajde, Nataša, u broj 9. Ajde, u broj 9 ću da svratim. Tu naši klijenti, tu, kako se to tako namesti, nije prvi put. Tu sam vam rekla da sam baš zahvalna što ste došli u Smederevo iz Niša. To je mnogo kilometara. A kako ste se, jeste se ispričali malo? Dejan nije bio kod kuće kad smo bili. Pa jeste, Dejan je upućen u sve to, naravno. Zna o čemu se radi. Zna, ali je ubio tremu sa jedno dve rakice uz put, tako da mu je sad sve cool. A, bila je znači trema. Je, kako nije. Pa dobro, moramo. Prvi put s kamerama, ipak mi sve jedno. Da, ali nemojte da nastavite da pijete ako budete se još nešto snimali i to. Tako je, odu ti ljudi ispred kamera što radu alkoholizam. Malo ubiješ tremu, vidiš da ti prija i onda nastaviš. Hop, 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 hop. Ja imam tu sreću, mogu da radim što se kaže ovako na suvo. Dobar dan, evo čovjek nas gleda kroz prozor. Ajmo, čeka. Ne, u neizvesnosti, u iščekivanju. Da, stvarno jeste. Da. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Moje poštovanje, kako ste? Mnogo smo dobro, samo ako može bez persiranja. E, dobro, kako si, Bato? Dobro, izvolite. Da li da se ja izljubim s vama? Dobar dan. Po srpskom običaju. Pa da. Ajde, ulazite. Pre nego što počnemo razgovor na ovu našu temu, samo da vas pitam ovako, kako ste? Trema prošla? Dobro, dobro. Nije sad problem što smo tu, nema te treme? O, to vam poslava. Niste gasili tremu sa dve domaće, kao Dejan? Pa dobro, to su bili drugi razlozi. Prvi put se srećemo, pa eto da... Da razbijemo međusobnu tremu, inače. A zar niste se prvi put sreli na tvrđavi? Kod mene. Aha, to u kući mislite ovako. Da. I kakav je osjećaj? Pa, dobar. Valentina, kako se ti osjećaš? Pa lepo. Prijetno. Opušteno, onako, baš je. Jeste nešto komunicirali preko društvenih mreža od kad smo mi bili? Jeste nešto pričali? Pa mi smo tu fejsujemo svakog dana pomalo. Tako, uglavnom se. Facebook prijatelji. Tako smo se i upoznali. Od Dejana nismo čuli ništa na ovu temu. Pa dobro, lepo je ovo što su rešili da reše tu njihovu misteriju. Da se razreši jedno, da vidimo to. Isto su se dogovorili zajedno. Šta kaže intuicija? Pa
Pa ne znam, tek sad se osjećanja mešaju. Osjeća se sve bliži kraj, osjećanja su sve jača. A koje su to osjećanja? Pa osjećanja, ne znam, pomešanosti. Da li jeste, da li nije, to je sad pitanje. Dragoslave, kakva je situacija kod vas? Pa kod mene je situacija, mi zapravo stojimo iza jednog zida. Rešenje je tu, mi smo ovde, dobra volja je da definitivno razbijemo zid i vidimo šta je u pitanju. Jedva čekamo. Pa onda da ja više ne odugovlačim. Ovde je ovaj rešenje. Dobro. Sad, kome da dam, ko će da pročita? Oho! Tri odgovora. Ajde, mogu ja? Da, ajde. Ajde, Dejan, on je neutralan. On je neutralan. Dejan, pa on nas, nije nas on zvao. Dobro, mi smo zvali, pa. Ajde, neka. Dobro, jednoglasno ste odlučili da bude Dejan. Dejan, izvoli. Ajde. Okrenut ćete drugu stranu i pročitat ćete naglas. Dobro. Mišljamo. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Dragoslav Topalov nije biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa Valentina Petrović. Prijatelji. Za ovaj. Veliki prijatelji. Facebook prijatelji je ovako prijatelji. Može da zagre. Pa srećno. Srećete ovaj, Bato. Hvala. Eto, bar smo nešto rešili. Pa drago mi je da smo rešili, malo imam osjećaj da sam nešto, kao da sam nešto izgubio malo. Pa nisi ništa izgubio. Pa nisam, nego kao, tako razmišljajući, računao sam, oho, još dva člana porodice više, ono kao nešto. Ali eto, život je pa, takav. Pa nije tako baš. Nekad može da ne bude sam biološki, a može da bude i prijateljski. Dobio sam još dva. Još i bolje. Tri dobra prijatelja. Jeste. Drago mi. Vanju, Dejana i... Dobro. Od svega toga neće najviše biti razočarana, jer ona imala stvarno veliku želju da da joj Dragoslav bude otac. Deka. A meni da bude otac. Jeste, rekli smo malo po intervju, sam rekla da bih, šta bih najviše moje očekivanje, eto. Ipak je ostalo, znači, moj život je ipak jedna velika misterija. Pa hoćemo možda pokušati da pronađemo? Pa, prosto ne znam. Dragoslave, sa vama o tome nismo razgovarali, ali smo u razgovoru došli do toga da postoji možda jedan čovek koji je radio u kafani na autobuskoj stanici. Da. Valentina zna samo toliko. Koji je nudio novac, potrudio se onako da joj pomogne materijalno, ona ga je stalno odbijala kad je bila mlada. Pa možda je... Ne znam ja to, nisam, evo sad prvi put čujem, ja sam čuo nešto drugo. Tamo gde ona živela Udovice, pa kad se siđe na glavni put, to se zove prevoz. I čuo sam da je tu na prevozu imala nekog čovjeka sa kim je kontaktirala, sad da li je to bilo, šta je bilo. Ne mogu ništa da kažem konkretno drugo. Dragoslav je pomenuo da bi tetka mogla da zna podatak više, pa su je okrenuli u Švedsku. Halo, slušaj. Ja ulazim sad u autobus, onaj mi telefon ništa ne valja, ovaj pun autobus, naravno ne mogu da vičem. Nemoj da vičeš, nego pričaš normalno i čujemo te lepo. Ajde, morat ćemo sad, zato što mi je tu ekipa, ova TV što snima i oni hoće da nešto da te pitaju. Znaš šta, ne čujem ja sad ovde ništa, ni da me pitaju, ni da ja pitam, tu je narod puno
pun autobus. Pa neka, narod, ne razumete. Slušaj, narod te ne razume, pričaj srpski i nema problema. Ajde, šta da me pita? Evo ti ova voditeljka pa će te pita. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite. Ja ne znam, sedim u autobusu i svi pričaju u švedski, a na naš jezik pa me, pravo ti kažem, gledaju kao da sam pala s kruške. Ajde, izvolite, šta? Važno je da vi mene čujete, a vi tiho, pa ću ja vas da pojačam ovde preko mikrofona, jel važi? Vi pričajte, ja... Oni ne čuju što vi kažete. Eto, to je važno. Da. Hoću da vas pitam, da li, pošto smo mi doneli rezultate i rezultati su negativni, Dragoslav nije Valentinin otac. Da. I sada smo čuli da vi možda znate ko bi mogao da bude Valentinin otac, da li ima taj neki čovek što je radio u kafani ili taj koji živi u tom selu na tom prevozu, što se kaže, koga da potražimo? Pa što ste se sad rasplakali? Onda su je oni uzeli, ja nemam pojma ništa, ja sam mislila da je ona u Nemačku, jer znate, nisam ni znala da je tu. Pa ona se vratila da bila je u Nemačku. Ja nemam pojma, ja samo znam da je Marija bila udata i da je muž poginuo u armiju, a drugo ništa ne znam. I znam da je bila dobra ženica u to vreme kao... Izvinite, prekinuću vas. Da li ste čuli možda za nekog konobara sa autobuske stanice? Jer Valentina nam je ispričala... Nisam čula ni za koga. To je nisam pitala, niti sam znala da vam kažem. Ešto da. To je toliko. Tetka je pokrenula osjećanja i velike nade. Pa nije mi sve jedno zbog celokupne situacije. Prvo, ja volim, ja sam ceo život tugovao za oce. Sad ću ja da se rasplačem. Pa ne. Pa sad, ova situacija... Tako ko za oce ne rade. Nadao sam se nekom, kroz to sam se nadao nekom olakšanju, aj bar jedno da se reši ako ne može. Druga stvar. Ajde, nije tako strašno, nije tako crno, stvarno. I dalje imaš prijatelje. Moje imam, nije problem. Imaš i ćerke, imaš i unuke, i unuriće, i divnu familiju. To su osjećanja koja su normalna. Pa jesu, stvarno. Ekipa emisije DNK nastavila je potragu za Valentininim ocem. Da li ta kafana postoji još uvek? Pa ja nadam se da postoji. Pa vidim da je nešto sad zatvoreno. A mene baš nešto neće, a? Pa možda je to tako i dobro. Da. Lepo si to rekla, možda neke tajne ne treba da se otkriju. Jesu. Evo, kafana. Lokal se izdaje. Znači ne radi. Ne radi. Eto. Da pitam ja ovu ženu. Dobar dan. Koliko vi radite? Dugo ovde? Ovde? Da. 15 godina. Stvarno? Od kada radi kafana? Hajde za to. Znate tu jednog starog konobara što je radio sad? Ajde, ispričaj o čemu se radi. Ovde je radio jedan konobar malo niži sa brkovima. Jako lep čovek. Ako si to 30 godina, sigurno... Ili dača. Dača. E, dača, jeste, taj. Da. On je u penziji. E, pa, kako bismo mogli da dođemo? Ne znaš gde li možda on živi ili kako bismo došli do njega? Ovaj gradski saobraćaj, to je, on je temo kao kontrola. Dača, kako se on preziva? Hajdan Daniel. On pogleda veliko pa.
Kako, Ajvan Danilo? Saznali smo nešto. Imamo neke informacije i možemo da uđemo čoveku u trag. Mislim da sad ovde završimo, a o tom potom nastavimo dalje, jer ipak ne možemo sad, treba nam dosta vremena da pronađemo i taj prevoz i da uđemo u čoveku. Možda je bolje, daj da. Biljeta. Onda da se pozdravimo. E, Natoša, hvala na svemu. Nema na čemu, eto, koliko smo mogli, toliko smo pomogli. Bićete sad bar mirni, znaš da nije jeste. Dragoslav. Da. Jeste. I žao mi je, ali eto tako. Tako je ispalo. Ko što kaže sve lavim. Da, takav je život. Čućemo se pa možda i nastavimo potragu. Da. Ajde, sve najbolje. Dobro, dobro. Dobro. Dobro.